Oni su svi moji fanovi, oni što me vole i što me mrze. Čak su mi veći fanovi ono što me mrze. Oni više znaju o meni nego ja. Oni znaju kad sam se drogirao, znaju kad sam provario ženu, znaju koliko sam dužan, znaju koliko sam puta... Koliko on kaže. A jeste vi voditelj? Ja sam... Ne. Danas sam eksplicitno raspoložen, malo sam umoran, sam raspoložen jako, veli super društvo i super atmosfera. Da ne bude neke zabune, zbog jednog klipa pre mnogo godina, da sam isto ovako bio vesel i umoran, koji godinama pregledavaju i piše na njemu Aca Lukas nadrogiran. Pa da ne bude da sam i sad nadrogiran, pošto sam raspoložen i vesel, moram da nešto da kažem. Kad god su rekli da sam nadrogiran, ja nikad nisam bio nadrogiran. I nikad, vidi, jesam bio, ja sam se drogirao, naravno, to svi znaju. Ali kad god su rekli da jesam, ja ti popisao da tad nisam. Zato što su ljudi glupi kao noć. I svi oni što su me videli, i svi oni što znaju sve o meni, uglavnom nisu prošli pored mene, ni pored televizora gde sam ja, a ne on. Ali ja njih sve pozdravljam i želim im sve najbolje. I želim im da što duže traju kompjutere, da se ne pokvore, teško će novi kupiti.